Joga na Popovka, na obuku, malo da se upoznamo. Sad će da izvedemo malo na teren, da vidimo kako ide. Dođi, bravo. Čikujica dobro sluša. Bravo, kuć, bravo, kuć. Ajde, će idemo malo da se prošetamo do prirodu. Luna, Kopovka. Ajde da vidimo šta znaš i umeš. Dođi. Dođi, Luna. Dođi. Ajde. Prvo pustanje na teren. Uobrađeno. Ajde. Ajde da pustimo Kopovku da vidimo šta znaju. Malo je uplašena, još me ne poznaje. Ali to će brzo da opustimo. Evo Luna, gde je vata miris. Ali mi sva jadna, nekako uplašena. Znači, ne može ništa dok ne uđem ja unutra. Ajde, šta je bilo? Ajde, pomoć prijatelj, ajde da uđem ja unutra. Ajde. Čim ulazim, i ono odmah bolje kreće. Ajde da vidimo šta će da odradi kad vidi svinje. Pošto ona ih ne traži sama, mora ja da ih tražim. Njuška miris. Zna da ima tu nešto. Ali šta je? Sad će vidimo kad vidimo, nađemo svinje. Mora da je ja pokrenem prvo. Uf. Idemo. Pomoć prijatelja. Kaže, brate, radi u gatar. Radi, ali u koji gatar? U onaj što ga vidi od kapiju. U taj radu. Ali što ih vidi od kapiju. Ovde je treba dotine od mene i 300 metra da nađe. Evo, pozvao sam vepra. Znači, traži da ga vidi. Znači, traži da ga vidi. Eto. Zalaja ga. Zalaja ga i ostavi ga. Evo, ponovo se vraća na gore. Eto. Eto, to je drugari, prvo puštanje. Eno je Luna, vepar ode na gore.
Znači, zalaja ga i kraj. To je samo protreso uši, nije gu jurnuo. To ja kad kažem što vodu onaj gatar od 30 ara s dva drveta i kjerotka piju vidi i on tu pokaže znanje njegovo. Kad dovedu kod mene kad dovedu ono ili ne nađe, pa kad gazda uđe unutra ono nađe i laje. A dešava se laje dok je gazda pored njega, gazda kad siđe dole, ono ostane gore po laje još minut i kraj. Evo, znači, ova je gore sad negde oko njega se vrti, nema da laje. Sad je čekamo da vidimo da dođe. Znači, nema da ga laje. Šeta se po teren, ali bez lejanja. Eto, znači ovo je prvo puštanje samostalno, bez podršku, bez ništa, da vidimo šta i kako. A posle moje da ga ja pokrenem i da ga ja usilim. Sad će sačekamo da dođe. Evo ga, Luna vraća se. Šta je bilo, Luna? Bravo. Šta je bilo? A? Vidla si ga, zalaja ga i gotovo. Kraj, a? Dobro, to je tek početak, zlato moje. Če da vidimo za neki dan. Drugi put, drugi klip kad postavimo, će da vidimo šta si ti naučila za nekoliko dana. To je to. Pozdrav. Idemo svi kući, nema. Nema više da ja... Sad idem ja s tebe da trčim gore, da ja jurim. Moraš ti da kreneš kako treba. Animals.